Evropska asocijacija logopeda proglasila je 6. mart danom logopedske terapije. Cilj obeležavanja ovog datuma jeste podizanje svesti kod ljudi o poremećima u komunikaciji, ali i o tome koliko je bitno negovati pravilno izražavanje. Prema nekim poslednjim statističkim podacima, više od 60% dece u Srbiji ima neku govornu manu, a do pre nešto manje od 3 decenije taj procenat je bio ispod 10%. Upravo o tome danas razgovaramo sa Ljubinkom Stošić, logopedom u Jagodinskom domu zdravlja. Ljubinka, dobar dan. Dobar dan. Evo, za početak nam recite kakva je statistika po pitanju broja dece sa govornim manama u Srbiji? Pa ovako, ja pre nego što vam odgovorim na ovo pitanje, ja bih htela svim svojim logopedima da čestitam danas Svetski dan logopeda, da kažem da imam danas i kod mene, ja sam mentor koleginici, a sad na ovo pitanje mogu da vam odgovorim, s obzirom da mi radimo trenutno sistematski za polazak u školu i da smo otprilike 2/3 odradili. Statistika kaže, što se tiče naravno prvaka, da u odnosu na ono danas što smo otprilike odradili, da imamo 1/3 dece sa govornim smetnjama. Znači, da li je to nedozrelost u analizi i sintezi glasova, da li je nedozrelost u da li je to substitucija glasova pojedinih, i to je sad ono što bih ja vezala, znači to je uzrasno, što znači da deca č, ž, š, l, i r i lj često ne izgovaraju lepo. Ono što je isto važno, lj i j često substituišu, i mnogo je važno da se sve to reguliše pre polaska u školu zbog opismenjavanja. Koliko je taj procenat dece sa govornim manama porastao, koliko se smanju u odnosu na prethodni period? Pa sad, otkad smo mi, pošto smo mi pre 3 godine ušli u obavezan vid sistematskih pregleda, znači obavezan vid sa 3 godine dolaze deca, ovi sad predškolci su otprilike 70-80% već dolazili kod nas, dobijali su neke savete, i možemo da kažemo da i u odnosu na pred par godina smanjen. Međutim, ako pričamo o nekim drugim stvarima, onda se tu povećava. Znači, sada ovi prvaci su 70% prošli logopedske tretmane ili su dobili savete u onoj 3. godini kada se prvi kontakt sa logopedom susreće, i onda smo tu negde bolji u odnosu na pre par godina. Ali za druge stvari tu već nešto drugo govori. Sa kakvim govornim problemima se uglavnom javljaju pacijenti? Da li su to oni neki uobičajeni, kada ne znaju izgovore neko slovo, ili ima nekih neuobičajenih, malo težih problema, da tako kažem? Pa sada bi se vratila na to što sam i negde nagovestila, da prvi put deca do 3 godine imamo drugačije probleme, odnosno da je tu dosta problem u ponašanju. Što se tiče kašnjenja u govornom razvoju, mnogo deca nam kasnije progovaraju, pa tu svi smo, i mi logopedi i uopšte ljudi u okruženju, primetili da roditelji malo pričaju sa decom, što zbog same ekonomske situacije, pa nemaju ni vremena da budu sa decom, što da je nekad nekim roditeljima, mamama najviše, lakše da uključe televizor, da telefon, i da deca jednostavno samo gledaju, a slika nema povratnu informaciju, i onda nam tu deca mnogo više kasne u razvoju, ali se tu dešavaju i promene u ponašanju. I tu nam se negde mnogo više javljaju, gde ja negde apelujem i kažem da se ponašanje uči. Šta to znači? To znači da je ponašanje zdravstveno-medicinska potreba, što znači da moramo da naučimo dete da sedi mirno na stolici, ako ne, ono će da padne, da znamo kako se ponaša u pojedinim ustanovama, kako se ponaša kada odemo u goste, kako se ponaša kući za vreme ručka, da ne može da se juri dete po sobi da se hrani, i sa tim ponašanjem, naravno, tu se onda razvija govor. Ako dete bude mirno u stojnoj tački, ako je dete mirno i sagledava situaciju, ako je prisutno datom trenutku, onda se govor razvija po procesima. Kada je pravo vreme da se deca jave logopedu? Pa pravo vreme je uvek. Šta to znači? To znači da mi posmatramo decu, znači još
ono što logoped, obratite pažnju, od plača deteta pa sve nadalje. Ako imamo riziko bebe, znači riziko bebi bi trebale odmah da se jave, da bi davali savete roditeljima. Mnogo je važan i taj plač deteta. Onda je važno progovaranje, to brbljanje, grgorenje, gde deca su zaboravila da grču, ono, pa da bi se razvio, jer kroz taj refleks se dobija K i G, pa ako se to nastavi, onda dobijem. Imamo sad decu, na primjer, da još uvek K i G nisu dobila i to je malo onako posle teže da se dobija. A kad kažemo roditelju pravo vreme, znači uvek kad su primetili da u odnosu na okolinu, na ovo, vide da nešto nije u redu, naravno neka dođu kod logopeda. Mi primamo i bez uputa, a primamo i sa uputom. Prvi pregled lekar šalje sa 3 godine, kada se radi taj sistematski za decu, a naravno ako nešto primete, uvek je pravo vreme i može da dođu što pre. Šta mi je dosadašnje iskustvo pokazalo, koliko je otprilike vremena potrebno da bi se neka govorna mana ispravila? Pa kad se priča o predškolcima, pošto opet se vraćam na njih, sada je to njihovo vreme i na njih najviše obraćamo pažnju, savjetodavno za glasiće koji su gornjonepčani, to č, ž, š, što se teško mekša ili meša se suma, šuma, čiča, cica, žaba, zaba, onda to je lako. Mi obično im kažemo, ajde da vidimo kako držiš gore jezik, ajde da vidimo da li znaš konjski kas, ajde da držiš gore jezik, da šuštimo š, ajde da držimo gore jezik za č i ž, i to deca koja su visprena, koja su skoro spremna za školu, to mnogo brzo ide. Međutim, imamo roditelje, imamo decu koja i ne obraćaju pažnju. Njima komunikacija nije toliko važna, važno da se oni igraju i razumeju se kroz svoju igru, tako da apelujemo da obavezno dođu roditelji, mi sad sa ovim sistematskim to već i završavamo, jer ako ne kaže lepo, neće umeti ni da se opismeni. I ono što bih ja ovog puta sad apelovala, to je negde na analizu i sintezu glasova u reči. Mnoga deca ne znaju kad izgovorimo prvi glas u reči, koje to slovo treba da napišemo. Ako kažemo oko, znači trebamo da napišemo o, ako kažemo uvod, da treba da napišemo u, ako kažemo vuk, šta smo to zadnje izgovorili, koji ćemo to slovo da nakon, ako kažemo miš, šta si ti to zadnje čuo, ta analiza i sinteza nam je nedozrela za ove prvake. Imamo ali je taj procenat mnogo manji u odnosu na ono što bi trebalo da pokaže. Koliko su inače deca voljna da sarađuju i koliko su na neki način sami svesni svog problema? Pa deca nisu puno svesna svojih problema. Svaka čast ima deci koje jesu, koje su visprena i koje to jedva čekaju da otklone, pogotovo kad u vrtiću im se desi da ih neko ismejava za L i R, L, i to sad vremenski nije baš, ne može da se kaže za svako dete. Svako dete ima svoje neko vreme, a ono što je isto mnogo važno, ja obično kažem da ako vazdušna struja ide na pravi način i ako stavimo jezik tamo gde treba, mi moramo da dobijemo pravi glas. Roditelji uvek tako i kažem da nam je naša usta i naš unutrašnji deo je važan, kao što je važan violini, kao što je važan rezonansa gitari, kao što ako stavimo znači na određeno mesto prst, mi dobijemo određeni ton. Ako jezik stavimo na pravo mesto, mi ćemo da dobijemo pravi glas. Ako smo negde pomerili jezik levo ili desno ili to vazdušna struja ne ide, onda tu malo se šuška, malo se strči sa strane, ali deca koje žele i koje ovo, ona vrlo brzo. Međutim, deca koja nisu usaradljiva, a to opet vezujemo za vaspitanje i za decu koja nisu spremna da dođu kod logopeda, to ide malo teže. Hvala na ovom razgovoru i želim vam puno uspeha u daljem radu. Hvala i vama i prijatno. Poštovani gledalci, toliko na temu Evropskog dana logopeda. Za televiziju Kopernikus iz Jagodine, Dušan Miletić.